Kada sam zatražio od veštačke inteligencije da mi pokaže sliku Srbije u savršenoj realnosti, bez ratova, ikakvih kriza, pokazala mi je stvarnost koja premašuje sve zamislive granice. Panoramu Srbije prekriveno oblakoderima, najlepšim poljima i modernim fabrikama. I našu prirodu zeleniju nego ikada. Ali mi ipak imamo izazove. I pored toga napredujemo, a najbolje tek dolazi. Naš ekonomski rast, niska stopa nezaposlenosti, rezultat su odgovorne politike koje će nam pomoći da se suprotstavimo izazovima koji su pred nama. Znam da ljudi i dalje dugo čekaju da dođu na red za operacije i intervencije. Potrebno je da više radimo i borimo se za naše ljude. Ali šta ako budućnost donosi još više izazova? Čak i veštačka inteligencija zna. Zavisi od vas, od nas, od izbora. Aleksandar Vučić. Srbija ne sme da stane.